Gnjurac, Jebote. gnjurac. Čekaj, da slikaj gnjurac. Aha, da, ne, ovo sam snimao, jebi ga, ne slikaj. Pa gnjurac vidiš. Daj Zoka ne zafrkaj, ti to snimaš, znaš, mi Da, nismo tako. Viš kako lepše slika je. nismo toliko blond, daj vamo to. Dajde da vidimo ono što s nas slika, šta sam radili, daj vam. Vučeš po kolačima, znali, šta su ono ustanovili, kakva ste vi rodina? Ko, nas? Prava. 49%. Rodina. Pa da. Braća, 50% su dvojčki već. Pa da. Zamalo nisu. Ali dvojajčani. Dvojajčani. Kaže. Ošao gore uz Sančevac. Kako lepa slika, ovo bolja ovako. Ali tačno sam vidio. Skupio se jedno ustade i ja idem. Znaš šta bi, ja. Tako. Sad sam vas sve uvatio. Ja, s mene uvoti. Ja sam sad. Nemoj da mene ne uvoti. A još jednom tako. Ošao sam gore sad. Ti mi krupan plan uletiš ovako.